sam već otkrila. Zdravo ljudi, dobrodošli na Stašin kanal. Danas sam ja gost na kanalu Šminkanje sa Jelenom. A ovo je Staša! Danas sam ja reagovala na njenu šminku, to jest na njen proces šminki i kako to ona radi. Neke stvari je dobro znala, neke stvari sam malo promenila, malo sam stvari si me ponovo naučila. Tako da, eto, ukoliko vam se dopada ovaj izgled dok smo došli, nastavite da radite. Obavezno, zato što je video veoma edukativan i pokupit ćete mnogo dobrih fora i obavezno ostanite sa nama do kraja videa. Krećem sa ovim da hidriram lice, možeš ti da mi pomogneš da kažeš kako se zove proizvod? Lancome Prep and Hydrate baza, ovo takođe i ja imam i koristim i meni isto jako prija, divno miriše. Ja je koristim isto za moj tip kože koji je kombinovan, ali više ka suvljoj trenutno vuče. Znam da ti imaš suvu kožu, tako da ti ovo izuzetno prije, pretpostavljam. Ja volim što ostaje lepljiv, onako proizvod da može lepo da se puder zalepi za to. Fantastično. Ja sam uzela ovaj Matissime Velvet od Givenchy-a, kako je mnogo bea. Uzela sam ova dva pudera kojima ću da tamnim ovaj. I sad, šta ti predlažeš? Ja ovako stavim na dlan ruke, ali kako sad ja to da izmiksujem? Ja obično volim da koristim zadnju stranu dlana, zato što... Ovo? Jeste, zato što to posluži kao paleta i istisneš prvo nekoliko ti treba za celo lice. Možda si već si to uradila, nema veze. Znači, koliko misliš otprilike da bi ti, ajde da kažemo, 2/3 lica popunilo i ostatak stavljaš sa tamnim nijansom. Stavljaj, ja recimo to radim tako što sa strane stavim tamniju nijansu, jer ti nikad ne znaš koji će ti ne ovako. Greška broj 1. Ja to izmišljam odmah. Ispraviti. Zašto je to meni greška? Zato što ti ne znaš nikad koji će ti tačno racio svetlije i tamnije odgovarati. Razumeš u kojoj kombinaciji će ti trebati koji proizvod. I onda uvek staviš sa strane i postepeno mešaš. Odlično. Dobro, mislim da je ovo najtamniji puder koji imam, zato sam uzela ovaj Max Factor. Ovo je Max Factor Healthy Skin Harmony Miracle Foundation. Da, treba će mi. U nijansi Toffee. Ja mislim da ovo je ja bio imam bude MAC tamno. Studio Face and Body. Da, Face and Body. Mislim da je nijansa... Sad ćemo da imamo koja je nijansa. C5. Evo, ugojala sam i ja ću sad ovu polovinu lica tvoju da očistim. Ovo se kao isto ne radi, jel da? I ovako samo tapkam prstom pre Beauty Blendera. Može. Ja recimo direktno volim sa Beauty Blenderom, ali neko radi i ovako i to je sasvim okej. Nemam ništa protiv. Dokle god je tapkanje, dokle god nije prevlačenje i mazanje, jer zavisi sa nekim teksturama ne može. Beauty Blender si pokvasila. Da, zajedno smo. Zajedno smo ga pokvasila malo pre. I znači samo ovako tapkam. Tako je. I na primjer predeo, to sam naučila nekih šminkera, ovaj predeo kod nosa prstom volim, zato što on neće baš lepo da mi... Tako je, pogotovo za nekog ko ima onako malo uvučeniji taj deo i tu nam se najčešće dešava ta depigmentacija i crvenilo u stvari i pucanje kapilara, tako da taj delić slobodno prstom možeš. I ja recimo izbegavam predeo ispod očiju, tamo gde će biti tako je da ne bi duplirali proizvode. Zato što stvarno nema potrebe sa svim ovim proizvodima koji su nam trenutno dostupni da ih pakujemo jedan na drugi. Hoćeš ti drugu? Ajde, hoću. Ja ću da vidimo kako ona to radi, da vidimo kako ona to radi. Direktno sa ruke. Hoćeš još da te spremim? Da, molim te. Još malo izmiksaj. Čini mi se da je moj otisak u odnosu na tvoj malo blaži. Mislim da smo svi nekako prema sebi malo grublji nego prema drugome. Ću ja da ti mišam. A ti to sve, znači ona ništa ruke ljudi ne prlja, nego ona to full profit. Jedina ruka koja će se zaprljati to je ovo ovde i odmah se sunđerom meša. Kako ti to lepo umetnički radiš. Posebno, pošto dolaze ovi zimski meseci, ja znam da puder mora da se slaže sa tonom lica, ali kako bledimo, ja volim da izgledam tamnije, volim da izgledam preplanalo, zato najviše volim šminku. Pored toga da se ovi tamni kolotovi skinu, to ćemo posle u drugom koraku. Tako da, za to se svakako čeka bronzer, znači greška je da se uzme ovako taman puder i da se našljipka na lice.
Tako je, greška je bila da se uzme tamnije. Iako želimo da izgledamo tamnije. Da, sve te stvari se rešavaju bronzerom. Koji nam je sledeći korak? Uzimam Inglot korektor, on u sebi ima i iluminator. Da li ja, na primjer, ovo da pomešam sad sa korektorom ili samo da stavim korektor? Kako se koristi ovaj iluminator? Iluminator možeš na dva različita načina da koristiš. Da mogu da malo ti zakrinem ovog galca da mogu da te vidim. Odlično, sad te vidim i tamo. Iluminator možeš da koristiš ispod ovog korektora ili kao samo iluminator u vidu highlightera, tako je. Jer ja ovaj koristim highlight u prahu. U kamenu, u prahu, da. Ovakav kako sam spremila da posle stavimo. I onda uopšte nemam naviku da koristim tečne proizvode ni za konturisanje, ni za highlight. A vidiš, za sublju kožu bi čak i bilo preporučljivo da se koristi više kremastih proizvoda. Pa znam. Kako ti deluje ovaj korektor? Lepo prekriva. Ja ga nisam probala do sada. Kako ti deluje boja za mene? Boja mi se dopada. Ja volim te žućkastije tonove. I sada ono što ja uradim, pošto uvijek imam višak, ja krenem i preko kapka. Da li smijem to da radim sad? Ukoliko ti nisu mnogo masni kapci, smeš. Pa ti znaš kakvi su mi kapci. Ako ti se mnogo maste, onda nećemo, ali smeš. Nije strašno. Možeš slobodno. I ja onda ovako uzmem beauty blenderom i onda posle na kraju opet prstom, ali prst koristim pre samog nanošenja ovog translucent powder da nema onih borica. Dobro. Ali ajde da imamo sad kako ćeš ti to. Ja ću ga prvo staviti na ruku jer je meni navika prosto da stavljam sve proizvode na ruku i uzimam ga ili prstićem ili direktno beauty blenderom, zavisi koju pokrenu moć hoću da dobijem. Nikad ništa nisam direktno stavila beauty blenderom i šta ću to da ispunim? Da, probaj. Ja volim da je što jače pokrena moć jer imam jako tamne podočnjake, kao što vidite. Onda ćemo prstićem prvo. Ovo je prilično očekivala sam da je malo jake. Da. Baš mi se dopada tekstura. Sad ću možda ti priđem. Pozicioniram. I krećem od ozdo. Nikad ne krećem od oka, nego od dela ispod. Jer nam je tu u stvari najjača depigmentacija. I nemam problem s tim da ostavim recimo deo skroz ispod oka da nije toliko posvetljen. Zato što će mi tu svakako kasnije ići senka, tako je. Bitno mi je samo da se pojavi neki mokar proizvod ispod oka da bi se senka zalepila u tom delu, ali ne mora nužno da bude totalno pokrivanje. Uzimam sad beauty blender. Idem samo po ivicama, neću ići skroz do oka, samo hoću da ga ublažim. Ja sam u Declutter videu ovaj proizvod sklonila i pre nego što, da kažem, ga se skroz otarasim, žela sam da mu dam još jednu šansu, tako što ću ga iskoristiti u ovom videu. U pitanju je Mineralized Skin Finish. Tresi. I nijansa je high medium, light, nijansa je light medium. I znači samo tapkam, jel tako? Samo tapkaš, mala četkica pukasta. Da stavim i preko kapka. Ne moraš, tu ćemo stavljati bazu kasnije. I da još ovo sad da stavim preko ostatka lica? Ja volim to da stavljam na T-zonu. Uglavnom, generalno puder stavljam, svakako fiksiram preko celog. Sad ti finišere, jer sam ja navikla da radim ovim translucent puderom u prahu. Odmah tako ostavljam, znači nema bakinga. I četkice za senku, time sam bila zbunjena. Jer ja baking uglavnom radim beauty blenderom, ali volim da probam nove stvari, tako da zato Jelena i tu. Da, ja recimo volim ovu četkicu da uzmem i u ovaj deo što si ti rekla da ti je teško da priđeš oko nosa. Uradi to iz druge strane, pošto nisam. Aha, oko nosa. Ovo mi je super četkica da priđemo tu. Ajmo dalje. Znači to smo završili? To smo završili. Sada ti treba za fiksiranje ostatka tena, recimo jedna nijansica koja ti je u tvojoj boji kože, recimo ova. Znači još ćemo to. Da, ovo je još jedan proizvod koga sam se ja otarasila, isto je mek u pitanju, Medium Golden Mineralized Skin Finish i opet... Novi pakovani, da. Zato što uopšte ne znam kako da ga koristim. I ja mogu to da uzmem u veću četku? Možeš. Teška srca govori, ja ne volim velike četke lično. Ajde pokaži mi ti, malo ćemo da promenimo. Da, daj mi kako ćemo s njom da uradimo. Ne moramo s njom, možeš sa drugom. Uzmi koju god si žela. Uzet ćemo nju, ali samo nemoj uzimati proizvod kako znam da inače uzimaš. Nisam tako. Zaista jako malo, jer si... Ne treba ti uopšte
ni velika pokrivna moć od njega, niti ti treba bilo što drugo, treba ti samo da ti fiksira lice i da deluje prirodno, a zato tresemo višak. Ajmo. I znači ja drugarica što sam ja namijenila ovaj proizvod, ja ću sada ju gradim. Šalim se. Znači samo ako pipću. To, osjetila si pritisak moj. I bez obzira što ja posle prolazim bronzerom, bez obzira, bronzer će ti mnogo lepše se izblendati preko kamenog pudra. I to je to. Da. To je to? Dovoljno, znači. Dovoljno. Ako ja uzim ovu Fenty Beauty Rijaninu četkicu i ovu moju veliku, hoćeš mi dodaš i onu veliku? Hoću, samo se plašim da ideš s tim. Sad da vidiš. Ja prvo ovako. I onda samo onako blago uradim to. I posle to lepo sve to izblendam. Ti u stvari radiš konture sa ovim bronzerom. Tako je. Dobro. Ja bi se plašila jako te četke. Jel? Iskreno da budem, da. I onda ga izblendam. Ovo mi je smjernica kojim putem da idem. Dobro, i da se ne bi videla sad jaka linija, ja i ovako. Više sam u stvari jako grubo prema svom licu. Jako grubo prema svom licu i svi smo mi donekle grublji prema svom licu kada se šminkamo, jel te? Ja beauty blenderom sebe malo jače. Dobro, to ti je dobra pozicija. Da, samo blendaj. Jel ti se lakše blenda sada kada imaš kamen ispod? Da, da, ne lepi se toliko tačno. To je jako bitno. A šta da radim sa... Da li istu stvar mogu da radim sa ovim puderom u prahu, beli? U stvari možeš, ne znam koliki ima SPF, zaštitni faktor, da li se zabeli na fotografijama. Ajde da kažem da se ne zabeli. Ako se ne zabeli, možeš istu stvar da radiš, znači samo u jako malim količinama. Ajde sad mi pokaži kako se to radi. Da, ja odmah krećem od četke koja je pupnasta, ne volim ovaj tip četki jer mi je mnogo grub. Nekako ne može da mi izgleda, bar po meni. Otresem proizvod i krećem isto, znači od istane tačke gde si ti kretala. Odmah od puf. Jeste, samo što lagano radim. I primećuješ što više prilazim centru lica, to mi je lakši pritisak. Znači ovdje ti više koncentrišem proizvod, nego ovamo. I idem također sa gornje i sa donje strane. Ja sad samo ne mogu tebi lepo da priđem, pa ćeš ti uzeti i ovu stranu da odradiš isto kao s druge strane. Znači isto ovdje na čelu gdje si krenula. Ovako. Tako je. Da vidimo kako se koristi sjajni. Imamo jedan sjajni art deco. On ima zlačkast ovo na sredini. Sad ja volim njega sa manjom četkicom da uzimam. Ja znam da ti ovo verovatno za rumenilo koristiš. Ja mogu sad nju da iskoristim za ovo. Ovo stavljaš samo kada nemaš nikakve tačkice, bubuljice i slično, jer sve što je sjajno će da naglasi dodatno teksturu. Uzet ću malo, otrešću višak i stavljamo ga malo iznad ovog bronzera. Kao highlight, zapravo. Jeste. Znači... I sad, ako to koristim, meni ne treba highlight i rumenilo ili mi treba? Tehnički ti highlight ne treba, rumenila možeš da dodaš. Više je bilo suprotno, ja najviše volim highlight. Svako ima nešto sitno, ne možeš da nemaš baš ništa. Ali to mnogo daje taj efekt preplanulosti. Tako je. Koji ja volim. Izvini, ajde se. To ti zvaniš? Da. Alarm. Ovako. Tako. Znači less is more. Bolje malo pa da dodaje. Da, manje je više, samo lakše izgraditi nego skidati višak. I ovako idem kao sve početi. Da. Namisli ti ogledalo da gledaš šta radiš slovo. Vidim te odavde. A ovo gore, kako si išla ovako. Da, znači ispratimo mi ovaj mat bronzer. Otprilike u istim pozicijama, samo malo više na obrazu ili malo niže na čelu. Da bi svetlo kada idemo, kao sa highlighterom je fora, kada se okrećete ka svetlu, evo kao što meni recimo ovamo highlighter, tačno se ovo svetlo u stvari odbija u moj highlighter, tako će i od taj sjajni bronzer. I onda ćeš da deluješ trodimenzionalnije i više preplanuo. Ajde da uzmemo to Chanelovo, ajde da ga malo stavimo. Da se oprostimo od njega. Goodbye Chanel. Meni je ta četka grozna. Izvini Chanel, ali meni je ova četka grozna.
80 Tea Rose je nijansa. Uzimamo malo i gledaj kako uzimam, zato što ne uzimamo levo-desno, otreseš. Nisam vidjela kako je bilo. Da, tapkam, samo tapkam. Tapkaš. To, tapkam, otresem. I sad, uglavnom, ti imaš lepe jagodice, kod tebe se to super vidi. Znači, na vrh jagodice, lagano, i onda guramo ka bronzeru. I onda dobijaš prirodno rumenilo i možeš da ga nadogradiš uvek. Jel vidiš? Sjajno, da. I onda možeš da ga izblendaš i ovamo. Nekad je lepo da pređeš preko nosa malo, ali kada imaš već crvenilo koje si pokrila na nosu, onda nije. Ti dodaj koliko želiš. Tap. To. Vidim ja čim ja odem, ti nećeš ništa tapkati, to će biti, ma šta tapkanje? Nema ništa od toga. I poslednji proizvod, umrćete od smeha, ali da, uzeli smo još jedan declutter, ovaj MAC iz Christmas kolekcije. U pitanju je Face Powder Happy Go Dazingly i sada ćemo da ga iskoristimo, jer ja uglavnom volim beige highlightere i opet ćemo tu četku, zanimljivo. Uzimamo istu četku i ja čistim. To je četka za senke. Da, uzimam malu četkicu i ovo je zlačkasti highlighter, što je super za nekoga ko već ima ten i ko voli taj preplanuo izgled. Malo po meni. Još malo mi je ostalo ten od mora da iskoristimo. Stavljamo highlighter na najvišu tačku jagodice. I to obično ja volim da radim kad se baš tako kao što si ti zakrenula. Ja volim da mi se vidi, da pršti highlighter, razumeš? Jel da ti se smijem ili ne? Ne moraš. Bitno je da tamo gde je tebi najviša tačka jagodice, da to najviše istaknemo. S gornje strane, isto gde je paralelna tačka sa ovom donjom, iznad obrve, ja tu volim da stavim. Neko voli da stavi ispod obrve. Zavisi koji izgled radite, ali meni je lepše nekako iznad. Ja uvek stavim malo i ovde sa strane. A ja uvek stavim ovde, a ti si znači tu i tu. Samo sa strane, jer meni je bitno da kad te sa strane svetlo gađa, da se da. ovo reflektuje i malo ovo. A ne ovde? Ja stavim i ovde, ali kad te gleda neko napred, ovo ti se neće sjajiti, ovo ti se neće sjajiti. Ajde da vidimo nos, kako stavljaš nos? Na nos stavljam ovde. Vidiš ti taj trik. I na nos stavljam na vrh. To je to. To je to. Voila! Bravo. Šta nam je sledeće? Sad ćemo obrvice. Ja inače radim sa gel linerom, ali sad smo da bi bile malo brže spremila dve olovke. Imam ovu Go To Claudia Schiffer Eyebrow Styler 25 nijanse Wolf i s njom onako, ajde da kažem ja, jako brzo iscrtavam obrve i znam da je fora da imate one pokrete u pravcu rasta obrva što prirodnije. Sada ćemo oči, moj omiljeni deo. Radimo sa meni jednom od omiljenih, ako ne trenutno i najomiljenijom paletom, Urban Decay Born to Run. Preživjela. I mnogo me inspirišu ove boje, jako su mi zanimljive. I ja sam danas rešila da uradimo i cut crease. I sad, da li ja da uzmem prva da radim pa ti druga ili da ti uradiš pa da te ja pratim, šta misliš? Ti ja kažem šta bi uradila, kako ja bih da te provučem kroz korake, da recimo ja uradim 2 koraka s jedne strane pa ti 2 koraka s druge strane, da bi lakše da ja ne bi mnogo grešila. Tako je, treba nam prvo baza, Urban Decay Primer Potion, original i stavit ćemo to preko cijelog kapka. Ona to voli onako da stavi na ruku. Navika. Still shot. Still shot, ok. Ne moraš da žmuriš. Ubacujem četkicu u pokretni deo kapka i prvo što radimo je taj blend u pregibu. Ono što ti je bitno za tvoj oblik kapka je da se ova senka vidi malo iznad na ovoj kosti. Gore još. Samo gore blende, lakši potez. Znači nemoj toliko guraš četkicu u... Kaži sad za snimak šta ja pogrešno radim. Mnogo veliki pritisak praviš četkicom na lice i onda ti se drugačije dlačice postavljaju i fleksibilnost četkice malo se više pregibaju dlačice i ne može lep potez da se ostvari. Teže će biti blend. Češ da ispraviš malo? Ne, to će u redu. Ok, koliko ćemo tamno, hoćemo sada
da dodamo malo ove nijanse, to je Good as gone. Good as gone. Malo ćemo da je dodamo u spoljašnji ugao. Krećem ti sad na samom kapku. Vidiš koliko ti se preslikao sada na gore ovo. Nemoj da polažeš četku ovako da ga blendaš, nego radi vrhom. Nećeš biti ciknija. A to mi je totalno neprirodno. To tebi je lako dok šminkaš nekog. Pa nije, ja sebe tako šminkam. It's so hard. But it's so hard. Dobro, ja sam uspela da podmetnem ruku na glavu. Za sledeći korak nam treba opet ili primer ili neki korektor koji ćete jasno videti. Sad, kod tebe nije potrebno da se jasno vidi zato što ti je već izražen kapak i oblik kapka, tako da ćemo opet isti primer uzeti. Samo što ćemo sad uzeti neku sintetičku četku. Ja bih uzela ovu, ja sam te sintetička. Da, to bih i ja tako. Ovu jako svetlu senku. I ista četkica. Tapkamo. Ne prevlačimo, nego samo tapkamo. Gledam dole i onda ovako idem po ovom. Da. Jer kad žmuriš, brčka se kapak i ne možeš ništa da vidiš. Da. Big Sky. Big Sky, ista četkica. Gde nam je četkica? Svalju. Hvala. I ovo ćemo staviti samo uz ovu prethodnu. Prvo stavljam na ovaj slobodan deo gde sam i ostavila da mi bude malo praznikavo i onda prevlačim. Ovo sad više nije tapkanje, nego sad prevlačim ovo desno. Kako na krajevima? Samo gurneš malo u prethodnu, ali nemoj skroz do prekid da je guraš. Uzela bazu za gliter. Mi smo umeđu vremenu uradili početak lajnera i trepavice. Početak lajnera Staša generalno koristi ovaj lajner kao i ja na isti način, tako što uzme ovaj flomaster i položi ga umesto vrhom da radi. Vrhom ćemo raditi samo ove kukice sa strane i to smo ostavili da vi vidite kako ćemo uraditi. Kukice su najteži. Da, kukice su najteži deo lajnera. Dakle, lajnera. svako zna da povuče ovu liniju. Flomasterom, lajnerom je i lakše. Koristili smo Too Faced Sketch Marker. I sada ćeš mi ti otkriti kako da napravim simetrična krilca na lajneru. Da, pa simetrija je nešto što mi nismo generalno simetrični, ali najviše se vodimo ovom donjom suznom linijom. Znači kad gledate pravo ogledalo, vidite ovu donju suznu liniju kako bi se negde vizualno nastavila ka slepočnici i to je u suštini ta vaša linija. Ja ću sad s ove strane to i uraditi. Ti mi pozicioniraj glavu. Da, ti gledaš samo pravo. I sad ćemo je samo povezati sa ovim što smo već naneli. Vidiš? To ćemo isto i sa druge strane. Deo da izravnam. Otvori. I kako do simetrije doći? Pratili smo tvoju donju suznu liniju. To mi je najveći problem. Samo smo pratili tvoju donju suznu. Ovo jedno od ovo odeli. Sad stavili smo veštačke trepavice, to doduše znam da uradim i našli smo neke line slashes odlične su. Everyday, baš su laki za nanošenje. Da, i lagane su za nošenje. Da vidite. Tako da, jesmo mi to završile? Mi smo završili, samo setting spray je ostao. Samo setting spray. Ti si rekao da voliš Mekov Evo, to ću sama i tamo ćeš reći šta to radim dobro, a šta ne. Ajde da vidimo. Volim puno. Dobro. Sasvim je okej puno. Samo dok ga sve vreme do kraja pritiskaš jer na početku ti je malo štrcnulo više i onda su ostale kapljice. Kad su kapljice onda moraš da ih istapkaš. I onda kao? I to hladiš. Tako sam pre neki dan stavila, ste mi pita što se uznojila, šta je?
Što sad lepo! Ja to skoro nikada ne kažem za sebe, tako da, wow, kako je lepo ispalo. Oduševljena sam mojim make-up lookom. Ja sam oduševljena nekim proizvodima koje sam prvi put kod tebe probala i vidim da dosta toga znaš. Prelepo, ali dosta to, mislim, ona me inače i ranije učila, nije kao da se nikada nismo igrale sa šminkom, ali dosta toga ja zaboravim i definitivno ono što sam učila moram da budem blaža prema svom licu, više strpljiva kad je blendanje u pitanju, da vežbam ove kukice, to mi je definitivno najteži deo, odnosno wings, kako ti kažeš na srpskom? Kukica, krilca linera. Krilca, da. I znači tamnija nijansa. Koju smo olovku koristile, samo što da kažem? Olovku smo koristile tada. Da, ovo je Diego Dalla Palma, to sam u Italiji kupila 79, mnogo dobra šminka, nema kod nas, nažalost. Da, sviđa mi se olovčice. Ali, eto, obavezno zapratite Jelenu, šminkanje sa Jelenom, ostavit ću vam dole link i lajkujte video ukoliko vam se dopao, pišite ukoliko želite još Jelena na mom kanalu i pišite koje bi teme voljeli da vidite. I to bi bilo to, hvala puno što ste gledali video, vidimo se uskoro. Ćao!